neke budu uglavnom tri, a ajde neke budu u obrazovanju četiri uz obrazloženje da su se imala dvoje isti broj bodova, eto to neko bude. Dobro. Recimo. Tanja, ti? E sad, ja se priklanjam tome jer volim da se poštuju neka pravila. Ako ste objavljivali, da bude... Zato se mi je pitao. Ne, onda nema smisla meni. Onda smo neozbiljni. Onda smo neozbiljni u startu. Ako niste, onda sam bila za tu tvoju varijantu, da ih ima više, pa da onda taj izbor se polako sužava i na kraju neka i od četvora budu tvoje, ali je malo neizvesno. Ali i demokratski je na kraju krajeva da do kraja bude to što više kandidata. Ali ako ste objavljivali, ja stvarno ne mogu da vas slušam, pa ne mogu da... Imam amandman jedan mali, a to je da kad budemo završili glasanje i ako negdje vidimo da je zaista tesno ili da ima isti broj glasova, da onda ide četvrt. Da se slažete s njim. Uz to, ali u takvom obrazloženju. Ne, znači 20 poena podelite u svakoj oblasti kako. E sad ovako. Hoćete li nešto da vam dam da podmetnete? 20 poena, idemo 20. Može jedno, može da se... Imaš 20 na raspolaganju. Vesna, ako vas interesuje informacija o nekome, ajde prvo prođite kroz liste, pa ako vas interesuje za nekoga neka informacija, pitajte da vam otprilike kažemo. Sigurno, pretpostavljam za neke oblasti da znate, ali mislim da za možda, recimo, za obrazovanje sve ove ljude... Mnogo ih ima, meni su nepoznati. Neki su mi kao imena nepoznati. Znači, bijemo 20 bodova i komentar koliko daš. Ćao. Ali ću zamoliti posebno svoje nakosti, će ti se učiti telefon. Samo sad je jedno dodatno pitanje. 20 možemo da raspodelimo po celoj listi ili opet samo trojice? Imate dva neko ne hoće. Po celoj listi. Mi imamo broj koliko dobio glasova i bile su dve varijante, Vesna, ili da vam kažemo pre kako je glasao narod ili posto. Da ne biste uticali na nas. Tako je, opet, nismo se da posto ga saznate glasove. Nakon.